Doberman sa nama. Večeras, mislim, jutros, danas. Muljan Marinović. Muljane, kako si danas? Jebi se, znaš, i tu udarim tiganjem. Tiganjem, jel da? Lep tiganj. Može se skoči njega, može. Dakle... Cijel šaržer sam morao da isprazim u tebi. Ej, jebi ga sada, šta da ti radim. Muljan je danas ozbiljno raspoložen za igru neku zajebanu. Tako da ćemo da mu ubacimo prase u igru. Ali pošto nema prase, jebi ga, nema prasića. Ali zato imam nešto mnogo bolje za tebe, Miljane. Samo momente. Uno momente, da kažem. Bože, kako? Jo, gledaj ovo. Ajde, nek bude over 9000. Dakle, Miljane, neka igra počne. Koja igra? A jebi Antiniona ili Antinion će jebati nas. Vidiš? To mi ti pričam. Šta mi secka sada ovoliko koji... Šta, jel trpaš nešto, majke ti? Ovo onaj tvoj nerealni, bro, što ima 6000 helpa, tako? Over 9000, da. Nerealni, ti si nerealan. Kako shit nišan, da. Čekaj, ne moraš. Stvarno jesi trpao nešto, šta si radio pa seckam ovoliko? Nemam pojma. O ja. Kako te sjebao Mačorski? Sad ću da sjedujem. Jebem... Sve. 30 metaka njemu upljujem, bro. Metaka, misliš? Koga ne ubijem Šta? do kraja ovog... Serijala. Sa 130 metaka neću ni igraš. 2 healtha imam zahvaljujući tebi. Jebi ga, pa nisam ja kriv, vidiš Zato što je prolazi kroz video. Jebi ga, znaš sam sad ja to vidio isto. Bolje nisam. I mene. Da ga rokaš mi. Mulja, ne zvoni ti telefon. Ej. Muljana, ću se javiti. Alo? Jes, sad čujem. Mama! Odi čovjek. Evo, hoćeš li ubrnim? Ne vredi. Šta? Sve idiotove. Episode 1. Si gubio? Da. Ajde. Upizdeo sam, još uzeo ovu pušku nerealno i ubio ga. Ajde, čao, otišao sam. Otišao si, ja? Pa ne znam šta da radimo još, jebote, ovaj Antinion smrljivi. Bolje ih napravi 10, ali da imaju manje health-a. Misliš ono? Koliko health-a da imaju, reci, ajde. A nek ima da ga ubijem iz jednog šaržera.
Pa A ne ne znam da koliko je uzem to 4 reci. puške da bi ga ubio, sa 200 šaržera. Pa reci koliko helta da mu stavi, ne znam. Koliko skida jedan metak, bre? Pa to ja tebe pitam, zavisi koje oružje uzimaš, bre. Koliko skida iz... Iz čega, šta? ne znam koju pušku, evo neka bude... Neka bude, koliko skida snajper? Pa ne znam, oko 90-100 šta. 90, 100? Da, I napravi da bude, da ima 300 hita. 300 helta. Koliko je sad ovo ima? 9000. Ma najbolje da je tako, bre. Šta da ostavim 9000? Pa da, baš super, 9000, brate, da dočekam novu godinu ubijajući Antiniona, bre. Zašto da ne? Vidi ga, batica, presekao me odmah, bre. Preseku. A dobro, te zašto ih spamam još tek? Ja ipak mislim da je to malo helta. Gde je malo slu sastavio me liku, bre. Što te sastavio, dvojicu su ubio u roku od minut, meni je prošao minut, bre. Kad sam dobar. Ovo sve ja pobio, a? Da, ja imam pištolj, pa ih vakrim pištolj. Ja uzeo jebate snajpera, a uzet ću Colt. Aj opet. Ponovi. Koliko da ih stavim? Ma, isti. Ne znam koliko ih je bilo, ajde sad. Krkljanac, Miljane, krkljanac. Ništa mi radi, nisu realni, bre. Da mogu da gubim iz bazuke, recimo. Evo bazuka. Znaš što ću ti kažem? Razumijem što hoću da ti kažem. Ali ne razumijem koliko bazuka skida njima. E, da, to me isto zanima. Miljane, Miljane, Miljane. Sad nema mnogo da mi se švrljaš ovdje. A dobro, mrtvi su inako. Miljane, životinja. Slučajno pogodio u čelovu. Sad je presla mjesecka da su kad smo završili pegu. Bolje kad je jedan, zašto je manje secka, ba, ne mogu, kad ih je puno, znaš koliko mi bez zabada, ba. Ko, brate, prase, ba. Aj, prizovi ih sada, slobodno više. Ne mogu više, secka mi mnogo i ovako mi secka, ba. Moram da pobrišem sad ovog ona, ba. Aj, briši. A ne mogu se obrišu što je najbolje. Ajde. Stavljaj stvari. Stavit ću je. Stani. Šta si uzeo to, majke ti pek ubijaš tako brzo? Što uzimaš to? Nemojte nešto, nemoj prejako je to, ostavi to, šta god da si uzeo. Stavi da ima 1000 health i pusti mi 1 na 1 sa njim, molim te. Ajde se jebi me. Jel hoćeš? Neću. Ajde, trajit će 5 sekundi, bre. Našao sam foru, bre. Samo mi kaži, i stavi ga negdje što dalje od mene, da imam vremena. Zašto ti treba vremena? Sranje, mislim, okej, što si ti uzeo jako oružje, ali glupo je da ga ubijemo tako brzo. Si razumeo šta ti pričam? Onda stavi da ima 9000 health. Nemoj uzimati to oružje. Ma jeli? Da. Tebi je u stvari krivo što si mi našao oružje. Ne, nije mi krivo, ali nemoj protiv ovih likova, to kad igramo međusobno pozmi. Razumeš? Dobra. Mada mi se opet sviđa, bre. A što sam ja rekao negativno? Hoćeš da ti zašetam sad, ko zeca. Klestir. Misliš da ne mogu to što si uzao najjače oružje, to nikakve veze nema. Gdje si bio? Svuda Znaš šta pomalo. mi je čudno, zato što ne znam kada... Kada šta? Najbolje da si me ubio dok imam laser, ono, strašno Pa mogu si laserom da ubiješ, jesi vidio malo pre kako skida, a? Ti se sam ubio, ja ne treba te ubio. Kad si namestio ovo sranje, kad se zaglavim. Mama! Zvala je